Ekonomska škola u narednu školsku godinu upisaće 120 učenika za dva područja rada. Za područje rada ekonomija, pravo i administracija upisaće 90 učenika, za zanimanja finansijski administrator, komercijalista i ekonomski tehničar. Ova škola će za područje rada, trgovina, ugostiteljstvo i turizam upisati jedno odeljenje od 30 učenika za zanimanje kulinarski tehničar. Trogodišnji smo imali, eto zadnje što je bilo je kuvar treći stepen. Sada imamo nešto srodno tome, tom smeru, to je kulinarski tehničar. Šta to podrazumeva? Koja je razlika? Razlika je znači, u stepenu pre svega, znači četvrti stepen. Šta to znači? To znači da se ipak radi jednu godinu duže i bolje i više. I ono što je bitno, ponavljam za roditelje i učenike, što nakon toga mogu sa tim profilom da upišu i neku višu srodnu školu ili fakultet. Tako da, kažem, interesovanje i za kuvare je bilo veliko, ali su osluškivali smo roditelji i učenike i shvatili da oni traže taj četvrti stepen baš iz tog razloga što mogu da idu dalje sa tim. Direktor škole ističe da je u obrazovanju učenika u ekonomskoj školi izuzetno značajna i stručna praksa. U školi postoji takozvano virtualno preduzeće, a svi kabineti su savremeno opremljeni. Škola je relativno nova, ima sve prostorne uslove za kvalitetan rad i materijalne uslove, savremeno opremljena. Osim tih kabineta za biro i informatiku, gde imamo dovoljno računara i to novih, i sve prateće opreme, skenera, fotokopirata i tako dalje. Umrežili smo celu školu, imamo internet u svakoj učionici, projektor ili monitor, tako da na svim časovima i matematike, i srpskog jezika i ne znam, biologije, učenici često gledaju neke promocije, neke projekcije, neke svoje radove, tako da je i, kažem, škola i prostorno i materijalno opremljena za kvalitetan rad. Imamo stručan kadar, svi predmeti su stručno pokriveni. Devetoro učenika ekonomske škole dobit će od Fonda za mlade talente jednokratno po 40.000 dinara za osvojeno prvo mesto u malom fudbalu na republičkim sportskim takmičenjima.